Pa što se tiče poboljšanja naših izbornih uslova i sveopšteg demokratskog progresa i tih izbora u Kladovu, ja koliko se sećam, tamo je bilo nekih trzavica u odnosima između dve koalicione stranke sa republičkog nivoa, gde je jedna od tih stranaka istaknutom članu te druge stranke na kućnu adresu poslala i neki tamburaški orkestar da ga obiđe, a tu je bilo i nekih sekira i nekih rekvizita, ne znam da li je to sad sve po evropskim standardima. To će možda potvrditi gospodin Ružić, verovatno nešto zna više o tome. To su verovatno samo nevolje u raju među koalicionim partnerima. Pitanje je kakve bi bili odnosi između tih stranaka da one ne čine vlast na republičkom nivou. Ali od gospodina Martinovića smo malo pre čuli tumačenje da vladajuća koalicija prepoznaje interes opozicije. Da, umesto da se opozicija sasluša, ona parlamentarna, ona koja bi bila relevantna, sama vlast utvrđuje šta je interes opozicije. Ovi zakoni se danas donose, a to može i predsednica parlamenta da potvrdi, isključivo na zahtev jedne marginalne političke pojave, grupe 1 od 5 miliona, ne znam kako se zovu zaista te osobe koje su bile na tom sastanku, ali bila je i gospođa Gojković prisutna, ovo je njihov komentar bio sa tog sastanka i danas se ovde pretrče u zakon. Što se tiče toga da se ne ispunjavaju uslovi iz inostranstva, ni to nije istina. Mi smo videli od najbanalnijih stvari zašto se zahvaljujete Kinezima i Rusima, to nije u skladu sa dobrim odnosima između Srbije i Evropske unije. Odma dan posle takve izjave Josepa Borela u Beogradu su osvanili bilbordi Hvala Evropo, a pre toga je bilo Brate Si. Dakle, to je stav o diktatima iz inostranstva. Tako je bilo i sa sankcijama, tako je bilo i sa svim što dolazi iz Evropske unije.